Profesori Srednje poljoprivredne škole u Zrenjaninu i njihovi učenici boravili su na stručnom usavršavanju u Belgiji, gde su u razmeni znanja i iskustva stekli saznanja o načinu uzgajanja koji podrazumeva malo drugačiji pristup od onog koji su do sada poznavali i primenjivali u svojoj bašti. Permakultura se praktično može primeniti u svim sferama života. Može se primeniti u gradu, kao i na selu, kroz racionalizaciju resursa, međuljudske odnose, kao i lokalnom ekonomijom. Obuhvata i reciklažu i ponovno korišćenje svega, ali na prvom mestu permakultura je način života i jedan specifičan sveobuhvatni pristup svakom aspektu postojanja. U permakulturi je sve povezano, nema otpada, već se sve koristi. Permakultura i organska proizvodnja se u stvari preklapaju, pošto i jedni i drugi principi su vrlo slični. Postoje i razlike, naravno, za mene je to sve novo, pa ja još uvek istražujem. Ono što je bitno, to je da, pošto smo mi bili u Belgiji, koleginica Niki Veselinka i ja, vodila sam tri učenice iz četvrtog tri smjera, hortikultura, to su Maja Todorović, Sofija Savić i Natalija Ludanji. Oni su nama pokazali osnovne principe permakulture, a mi smo njima pokazali našu organsku proizvodnju. Tako da je u stvari to bila neka interakcija. Mi smo nešto naučili, a i oni su nas nešto naučili. Permakultura u stvari znači nešto permanentno, stalno, to je u stvari način života. Sad kad sam ja počela to da istražujem, ja vidim da je to u stvari način života, a ne samo jedan aspekt koji se bavi biljkama i životinjama. Znači, mi smo otišli u Belgiju, to je jedno selo koje je udaljeno 30 km od Brisela, zove se Mons Saint-Gilbert, a u okviru tog sela nalazi se oranžerija, BRB. Zašto oranžerija? Zato što su tu tamo 1700 i neke godine gajili biljke, tropske biljke su donosili iz južnih krajeva, uglavnom su to bile limun, naranđa, pa odatle oranžerija, gajili su i orhideje, što znači da su imali plastenike koji se greju. To su bili prvi plastenici koji su se grejali i po principima tih plastenika urađeni su i urađena, na primjer, botanička bašta u Briselu, ali posle prvi koji su napravljeni bili su tamo. Ti plastenici su tamo postojali par godina i onda su rasformirani i gubi im se svaki trag, što je velika enigma, i oni sad istražuju gde su ti plastenici. Nama se to jako svidelo i onda smo, evo, ovde na jednom delu naše zemlje počeli da pripremamo zemljište na principu permakulture. Šta je u stvari, šta smo radili? Više nismo obradili zemljište kao pre, obično se zemljište prvo obradi, počupa se korov, mi sad to nismo odradili, nego smo na postojećem zemljištu, znači koje je bilo i zakorovljeno, sabijeno. Prvi sloj koji smo stavili, to je karton. E sad, taj karton mora da se razgradi, pa smo mi napravili jedan rastvor od bakterija, odnosno uzeli smo kvasac, rastvorili smo ga u vodi i poprskali, odnosno zalili karton, i taj će sad, te bakterije će iz kvasa da u toku, nadam se, meseci početi da razgrađuju. Preko toga smo stavili sloj sena, pa smo onda stavili piljevinu, stajnjak, slamu. I sad mi očekujemo da će ta površina da nam se razgradi za jedno par meseci, znači da će tamo negde aprila, maja biti spremna za setvu i sadnju. A pošto planiramo da proširimo biobaštu, znači ova biobašta će ostati i dalje na principima organske proizvodnje, ali ćemo dobiti novi deo, u tom novom delu ćemo imati još jednu površinu na kojoj ćemo, koju ćemo prilagoditi tim principima permakulture. Ja mogu da vam pokažem, imam i sliku. Od ovako pripremljenog zemljišta šta se u suštini očekuje? Kakva promjena? Očekuje se da u stvari se to razgradi i da to bude prirodna organska materija. To u stvari onda ne morate da đubrite. To je u stvari princip. Jer ja tamo kad sam otišla, oni, na primjer,
jedu jabuku i jabuku bace. Ja sam došla i pokupila i oni su rekli ne, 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 to ostaje tu. Znači, onda čupaju travu. Naravno, trava mora da se čupa, ali, na primjer, ja počupam travu i odnesem u komposter i onda se to tamo razlaže. Njima se sve razlaže na licu mesta. Znači, trava se čupa i to stalno, ali čupaju je dok je mala, ne sačekaju da ona poraste. Što znači, stalno, permanentno čupanje trave, uništavanje korova, ali sve ostaje tu gde jeste. Profesorica ispričala da ste posetili Belgiju, da li bi nam rekla svoje utiske i šta si tamo naučila? Moji utisci iz Belgije bilo su jako pozitivni i jako mi se svidjelo. Jako puno smo ja i moje drugarice naučile, što nam jako znači, naravno. Najlepše mi je bilo to što smo upoznali volontere i onda smo upoznali i naučili smo neku kulturu od njih i to mi se jako sviđa. Drugo što su jako ljudi pozitivni i otvoreni i to mi se jako sviđa u Belgiji, ali ovako što se tiče toga, ne znam, ne mogu ništa baš loše da kažem, ali naučili smo kod nas kako sve lepo da uredno bude, a kod njih je malo, da se kaže, nije zapušteno, ali i tako treba. I zato uvek treba da se kaže, nauči nešto novo. Ali više rade praktično ili više uče teorijski? Više praktično rade. Ja mislim da samo jednu u nedelji rade teorijski, a cele nedelje rade praktični. Pa da li vam se to dopalo i da li biste vi volili da tako učite u školi? Da, naravno. I zato što više naučimo praktično nego teorijski, ali opet znači malo i teorijski, da se kaže. Teško je praktično primeniti permakulturu samo na specifični zadatak. Mnogo je lakše i efikasnije primeniti principe permakulture na neku oblast života, a još je lakše kada se permakultura živi.